Ja želim da kažem dve ključne stvari. Prvo je da smo ispunili još jedno obećanje koje smo dali građanima na, koji žive u ovim zgradama Češalj. A drugo, da se izvinjujem na kašnjenju, jer ovo trebalo biti urađeno prošle godine, međutim, zbog raznih procedura, evo, odložili smo za ovu, ponovo smo izabrali izvođača. Mislim da je ipak glavno da dođemo do dobrog kvaliteta urađenog dvorišta između svih ovih zgrada, a jedno po jedno smo uradili sva dvorišta zgrada u naselju Češalj, ima ih 2, 4, 6 i 8. Ovde je negde oko 800 kvadrata, ovde je možda najmanje dvorište i najkomplikovanije, s obzirom da treba da pomirite i stanovanje i parkiranje, a to je ipak i blizu centar grada, tako da dolazi sa strane da se parkiraju. Bilo je potrebno rešiti odvodnjavanje, rasvetu, čak i ugraditi malu zelenu površinu. Mislim da smo to na kraju rešili. 800 kvadrata prostora, negde oko 4,5 miliona dinara ulaganja i, kao što sam rekao, bit će i parkirašni površina za parkiranje, rešen je odvod vode, bit će rasvetljen. Pre pripremnih radova vodovod je uložio određena sredstva za razdvajanje vode, s obzirom su ranije svi ulazi bili na jednom istom vodovodu, u jednoj istoj šahti, sada je to razdvojeno. Dešavalo se nekada jedan ulaz redovnije plaća vodu od drugog, a niste mogli da isključite onaj drugi zbog prvog i tako dalje, tako dalje. Ono što još hoću da kažem, da smo radili projekte za sređivanje fasada ovih zgrada, da tu još malo imamo problema sa zakonskim procedurama na sednici Skupštine koja nas očekuje sledećeg petka, ćemo usvojiti program zoniranja grada i napraviti otprilike prioritete sređivanja fasada i ja se nadam da ćemo posle toga konačno i raspisati javni poziv za zgrade i kućne savete da se jave da zajednički uređujemo fasade. Mi smo izdvojili značajna sredstva, nadam se da će to naići na dobru akciju među građanima, želimo da i oni izdvoje neka sredstva i da imamo potpuno nove zgrade u centru grada. Mislim da ćemo se pre svega fokusirati upravo na naselje Češalj, na zgrade preko puta, posle toga u Dragošoj ulici koji je epicentar, Soliter i još neke zgrade. Ove godine smo odvojili 15 miliona za energetsku efikasnost, od predsednika Srbije smo dobili 30 miliona, to ćemo sigurno potrebiti sledeće godine i želimo da nam za jednu godinu i po dve dana centar grada bude potpuno nov. I to će biti višestruko korisno, bit će korisno za stanare u ovim zgradama, bit će korisno i za nas koji grejemo, jer će se sigurno manje računa za grejanje, odnosno manje goriva biti potrebno za grejanje, bit će dobro i vizualno za izgled grada. Građevinska sezona je, čini mi se, sad intenzivnije u jesen nego što je bila u tokom leta i imat ćemo prilike da obiđemo još neka gradilišta kao što je ulica Jorgovan, asfaltiranje ulice kroz Poljsku Ražanu, asfaltiranje Sokaka u selu Sukovo, Berilovac, Krupac, sve ćemo to da obilazimo polako tokom ove jeseni.